Vraćamo se u emisiju. Ova će najava da bude brza i efikasna. Sa nama su glumac Dušan Kaličanin, koji će pre svega da priča o premijeri predstave Slatka Charity u pozorištu na Terazijama, i Nataša Matić, koja priča o svom novom spotu. Ja sad reč dajem Bojani i njima kažem dobrodošli. Bojana, izvoli. I ja kažem dobrodošli. Kako ste danas? Odlično. Kakva je brza najava, pa da i mi onda krenemo odmah. Zašto imate kažete? Tako je. Vreme na televiziji. Hvala vam, puno prijetno. Da, pa ja mislim isto je u svim sferama. Ja sam takođe rad. I kao što je Igor rekao, kod nas je u pozorištu vrlo naporno, ali uzbudljivo. Čeka nas premijera 29. Slatka Charity u režiji Mihajla Vukobratovića, prva repriza 31. Ćeš nas pozvati? Da, evo, zvanično vas zovem i sve ljude. Si doneo karte? Blage veze, nemam šta je sa kartama, zato što ne sila... Ko zove nas usmenim putem. Ne, moram da vam kažem da smo mi... Evo, ja sam bukvalno sa scene došao kod vas i vraćam se, mi u 5 imamo drugu generalnu probu na sceni, već ćemo sutra imati prijatelji i publika polako dolazi, ova naša. Tako da je veliki zadatak da posle velikog mjuzikla koji je još uvek hit i negde svež, kao što je Mama Mia koja se igra 2. i 3. februara, da se napravi nešto što je pandam tome i da nastavi tu tradiciju. Tako da smo svi uzbuđeni, a ja mislim da ćemo u tome uspeti. Jeste nas malo uhvatio virus, ali borimo se i eto ja sve pozivam, a naknadno ću javiti za karta. Ljudi kada se šetaju znaju gde je pozorište na Terazijama. Obeća se za predpremijeru 2, pa ti gledaj šta ćeš da ti ja kažem. Evo ja šaljem i za Beč karte. Za vas dvoje. I ti si malo koketirao sa estradom, nije li tebi to strano? Nisam malo, ja tek planiram da koketiram sa estradom i mislim da je to neminovno, nemojte da shvatite, ovo neka bude kao kompliment, ali mislim da je estrada nekako u jednom momentu možda napravila jedno zagušenje umetnosti u smislu tog prostora, pa smo mi prosto iz tog, da kažem, sektora umetničkog hteli da pokažemo da nam to nije strano, da mi možemo možda i jedan deo i drugi deo i mislim da ima mesta za sve, tako da evo isto ja radim u pozorištu koje se bazira na mjuziklu, tako da je takođe to vama blisko zbog pevanja i mislim da mi možemo uvek da se negde susrećemo, ima mesta za sve. Još će ovde dogovor da padne, a ti ja onda uzimam procenat. Pa ne, uvek ja volim otvorenost i meni su svi govorili kao pa zašto, pa kako, ne, treba u životu raditi sve i probati i nikad ne znate gde ćete se tu pronaći. Ja ne volim taj sistem osude, da ljudi pravdaju sebe tako što osuđuju druge. Ja mislim da svako treba da se bavi sobom, a da manje komentariše druge. Da. I negde imamo mi taj problem kod glumaca. Neće sa estradom ili hoće, ali prosto danas moraš sve. Svedoci smo da mnogi glumci su danas i voditelji i da i pevači i da svi sve radi. Imali smo čak i jedan moment da kao kako sada jedan glumac, pa sad je spojen sa jednom starletom. Ja mislim da vas ne može niko da pokvari. Mi smo malo i pre emisije pričali da vi... Nas, misliš na nas? Da, hoću da kažem što sam rekao, da, ne, malo ne čujem sebe. Dobro. Hoću da kažem da ne može niko da vas pokvari ili promeni. Misliš na meni i Natašu, pa da, nas apsolutno niko ne može da pokvari. Tako je. I kao što vidite, mi savršeno funkcionišemo, svako je vrlo svoj i različit. Sama sebe. Ja volim tako da se proživam sa ljudima, da ih susrećem, mislim da iz toga izlazim pametniji, trudim se da učim. Jesi zato bio u jednom realitiju? Između ostalog, da. Koliko si se ti tamo zadržao i kako si se snašao? Da vam kažem ja koliko sam to kasnije shvatio, ja sam bio jedan od favorita, a nažalost izašao sam iz realitija zato što sam se razbolao, bio sam mesec dana, 5 nedelja. Tako i to je proletelo. I puno sam se bavio sobom, a ne drugima. I to je izgleda ta formula, ne samo za reality. Sad onda da prebacimo loptu s obzirom da... Uspešna formula, hoćeš da kažeš. Uspešna formula, da. Da se baviš sobom, a ne drugima. Baš mislim da je obrnuto za reality. S obzirom da sad nekako pokušamo u stvari... Ali ja se slažem sa vama da... Ali da, to sam samo htio da kažem. Šta je razlika? Čovjek je pun iznenađenja, čak i za sebe samog ako ga neko dovoljno inspiriše na to. Tako da... Nikad ne znate dok se ne nađete u toj situaciji. A ste vidjeli koliko je tu energija različitih? Da, pa ja sam mislio da ja neću ostati tamo ni dan i po, a eto, tako se desilo i ko zna šta kao može da vam se dogodi. Drugo, niko nije, svi vrlo dobro poznaju kamere. Dobre, si to negde vidio kao neku odskočnu dasku za svoj posao. Šta je uopšte bio tvoj motiv? Ja sam čak vidio odskočnu dasku, ali... Za dole. Ne znam kako da kažem, svakako mora, ali nisam vidio nikako, čak sam mislio će to da mi odmogne u poslu, nije, Bogu hvala, donelo mi je na ličnom planu sam se ja negde i ja sam zapravo ulazio tu, ja sam se
koristio glumom kao svojom osnovnom profesijom, ali sam se zapravo mnogo više bavio iz ugla svojih master studija koje se tiču medija i te forme, realitija koji možda zauzima mesto nečemu što je dokumentarno igrani program i sad mislim ne bih da baš previše ulazim u tu vrstu ozbiljnosti, ali ja jesam negde napredovo i bavim se tim i možda ću jednog dana i pisati, o tome možda već i pišem i mislim volim taj trend, eto, uvek sam negde na strani estrade i ne znam zašto ljudi imaju taj blok, estrada je vrlo zabavna i široka i... Kako nije? Previše zabavno. Mislim da nam je danas to mnogo i potrebnije da... Da, a meni interesuje kako to vi znate. Se vratimo evo samo na... Ne nastupam u Beču, ali ga obožavam. Ali bi volao da nastupaš. Emisije smo pričali, da. Za Novu godinu smo svo troje bili u eto, Beču, da. nismo streli. Nismo se sreli, Molim te, jesmo. nemoj više da nas izdaješ, nego sledeći put sa nama. Ja, da, sa vama. Pa s obzirom Da se izdvajaš malo. da se on... Ja obožavam Beč zato što tamo imam prijatelji i ljude koje volim i pošto je tema vaša današnja Beograd, ja ću samo da... to smo hteli za kraj da pitamo. Omiljeno mesto u Beogradu? Da, meni je omiljeno mesto Crkva Ružica na Kalemegdanu, a moram da vam kažem da najviše volim kada neko mesto otkrijem koje potpuno ljudima ne znači, nije nikakva poznata ulica ili sada neka znamenitost, ali vama znači. To je zapravo suština da se u životu vezujem za lepe momente i za ljude. Tako da je meni lepo u gradu gde su ljudi koje volim i gde su lepe uspomene. Tako da je Beč, Beograd, svuda imam neke delove koje, ne znam ni kako se zovu ulice i uglovi, ali ih pamtite. I to je suština. I ostane onaj negde miris. Pa da, neverovatno je da miris zapravo pamtite, kažu, po tome što vam se desi. Čak i parfem vezujete za sećanje. Da. Hvala vam puno što ste bili naši gosti. Tako je, hvala vama što ste nas pozvali. Da,